Ostali, ja nisam. Počnemo. To ćeš ti montirati? Yes. Ćao i dobrodošli u novi video. Kao što vidite... Odmah ja da budem ovde. Jesi ti prvi muškarac u mom videu? Ja sad razmišljam. Ja sam prvi muškarac inače. Ali ne moj. Ali broj jedan. Šalim se. Sa mnom je danas moj drugar Goran. Ne javi me, imam više titula. Da, on je moj drugar, model, glumac i sve po redu. Dizajner, šminker. Danas u ulozi šminkera. Asistent, svašta, sve po potrebi, ili tako? Tako je. U svakom slučaju, Goran i ja se znamo, pa ja sad ne znam tačno koliko, ali znamo se sa slikanja. Tako je. Smo se slikali zajedno, sarađivali smo više puta zajedno. I s obzirom da Goran ima velikog iskustva u šminkanju, gledajući tvoje klipove. Ja očekujem zapravo da on ima neko znanje, zato što je radio gomilu reklama i svega. Tako da, po 5-6 reklama. Očekujem, što ste me videli ovako, videli ste me. Ja sad odah da skinem šminku i nas dvoje uz kaficu nastavljamo da se... I nas dvoje uz kaficu nazdravljamo. Pripremila sam moju četkicu za puder, to mu je falilo, kaže. Tako da očekujem da nešto zna. Ja nanosim prvo kremu za lice. Kad mi nanese ovde, ko zna šta, da duša šminka je moja, ajde. Bar nešto. Bar nešto. Da. Inače, Goran ima svoj kanal, zove se Radio Emisija. Nije to svoj, to je najbolji kanal. To je najbolji kanal. Čime se bavi, Gorane, tvoj kanal? Moj kanal se bavi isključivo šalom i humorom. To drugar i ja pričamo smešno o raznim temama života. Sve što vas zanima, može svašta da se nađe, Radio Emisija na YouTube-u, samo ukucite. Zato danas pričamo o šminkanju. Tako je. Mi smo svestrane onako, u principu, znaš, treba biti svestran. Kako ti objasnim, Tatjana? Kako da ti objasnim, Tatjana? I ja isto, evo, pokušavam da budem svestrana, jeste rekli proširi teme, evo, širim ih. Na početak klipa ja sam poneo naočare, ja moram naočare da stavim, pošto ja ne vidim dobro. Nema problema. I imam moje dizajnerske naočare, čekaj, samo moram da ih obrišem. Pravimo reklamu. Kome to? Istoku? Da, inače, to su nisam htio da mu pravim reklamu, ali sad ćemo to su East Media naočare koje su kao Harry Potter, kao da sam išao u Hogwarts. I sad ćemo početi sa današnjim snimanjem. Majko mila, ovo izgleda jako strašno. Samo se opustite, a ti je na sve u redu. Znači, vaše lice je sad u najboljim rukama možda grada Novog Sada. Mnogo vam hvala i ja sam stavila rajb da bar malo popravim. Tako, sad sam malo samo iskrenite. Sad onda ima ste u kadru. Ja kod da sam došla na pregled. Sad onda ima ste u kadru. Jesam. Ali ja moram da budem okrenuta ovako, znaš da se... Može, da. U kadru ste. Okej. Ne moram da pričam do kraja, što ja ne volim da pričam do kraja, ali mogu, na primjer, ja ću za početak uzeti ovaj puder. Puder koji je 24 časa je sveže, ostane na licu. I ja ću sad početi, inače on se nanosi ovako, nanesete ga malo na ruku i onda to ide Tatjani na, kako bih rekao, lice. Koristim ovu četku, četka je Blanche Makeup, 32. I počinjemo. Znači, sa tankim nanosima ide po, neću pričati puno stvari, ali samo ide malo po obrazima, to će se posle razmazati, nemoj ništa se plašiš, to je sve okej. Inače se ja nikad nisam bunila kad me neko našminka, tako je kako... Da te šminka inače, Tatjana? Kako nisu? Jel? Daš i drugim ljudima malo da te ošminkaju. Zapravo volim da vidim. Zategni volim da vidim kako... Nemoj da pričaš puno. Zategni, nemoj da pričaš puno. Ne gledaj, jer ne gledaj, majstoru se ne gleda u oči. Da, voliš da te šminka, jel? Nisam imala nekih problema ovako, sad da me neko našminka, da mi se ono baš ne dopada. Bilo je nekad jače nego što sam ja volala i tipa vidi mi se puder, ali... Da. I ono, tačno vidim onda kako... Te seljačke su katastrofa. To kad se vidi puder, a vrati i ovo drugačije. A dobro, ne to, nego kad ti prosto ono, koža izgleda starije zbog tog teškog pudera koji ti postavi. Nego, čujem da si imao slikanje gde su ti prikrivali tetovaže. Da. Kako je to izgledalo? Pa jako bolno za mene, zato što prvo izgledao sam kao da opet imam 22, imam 30. I
mlađeg na momčinu. Čekaj, sad okreni se. Ne gledam se, pa ne vidim. Ne, samo da vidim ispod vrata, samo malo moram... Ne misle da mi ostaviš da je vrat. Ne, pa naravno, zato i gledam, što si iskustva. Je to malo previše za tvoje neke ukuse? Ne, mora, zato što to tako, ti ne znaš, ti nisi baš neki šminker. Nisi toliko još iskusno kao ja, na primer, sad ćeš da vidiš kako to treba inače, pa ću ti ja preporučiti daću ti neke moje trikove. Jel te šminkaju na snimanju reklama? Šminkaju me i baš ovako kako ja tebe šminkam, ali malo lošije, pošto ja to bolje. Uvek nežno, tako? Ja sam nežan? Ja sam stvarno nežan? A treba grublje? Pa kako ko voliš, šta ja znam? To je vrlo individualna stvar. To je vrlo individualna stvar, ali imaš dobar pokret četkicom. Hvala, vežbao sam, šminkao sam i cecu i... Kojim rukom radiš? Levom, ja sam levoruk sam ja. To još ne znaš o meni, ali dobro, polako, upoznat ćemo se, mladi smo što se kaže. 30. gazim. Malo ta usta namesti. To ćemo se mi još... Oči možeš zatvoriti oči. Oči zatvori. Malo samo tu. I ovo drugo. Mislim, mi smo sada neku osnovnu bazu naneli. Tatjana je lice fantastično, je jako lepa struktura, tako da nikakav problem nije naneti prvi sloj, što se kaže, ide druga klapa. Sad ćemo koristiti za drugi deo ovog šminkanja, koristit ćemo puder korektor. Za ovu priliku... Ja sam iz... Obrisao se, Fit Me je u pitanju Maybelline. Fit Me, ali Maybelline New York, možda je rođenosti, možda je to Maybelline. Da ćemo da vidimo. Ja prvi put tebe pa, znaš, ja ću da probam. A pa sad kako to bude, bit će. Tako inače kaže u životu. Gledaj gore. Da si gledao tutoriale pre ovog, priznaj. Gledao sam tvoje Tatjana tutoriale, sve. I zato se ja naučio ovako puno šminka, ali dobro, sad to nećemo se, moramo da sam se nešto tebe pokrijem ja ovako. Ne, ni slučajno, tvoje lice je fantastično, imaš savršenu kožu. Ja moram da pitam, jesu to dioptrijski naočari ili? Nisu dioptrijski, ali ja ne vidim dobro, pa moram, jer sam uradio reklame. Meni nije ništa poklonio. Ja sam uradio reklame. Sad ćemo preći na drugi deo, to je nameštanje kapka. Treba ti nanesem šminku na kapak, možeš zatvoriti, malo samo glavu kao meni, baš nemam odnos sa kapcima, nešto, tu sam slabiji, inače generalno sam slabiji oko kapak, ali dobro, to sad preživet ćemo, Tatjana. Slobodno ti reci ako sam ja grub. Nisi, gledam koliko tu ide proizvoda. Znaš kada ćeš te izblendati? Nemaš ništa, čekaj, bić. Bolje da sam uzela neki alkohol umjesto kafe da pijem. Lakše da preživiš ovo, da. Nije slojevito, to se samo razmazuje, Tatjana, znači, u umetnostima ne treba pričati. Ti četkicu mi da nanosiš i da razmazuješ, a? S čim se družim razmazuje? Pa upotrebi prst. Tapka i malo. Evo, sad sam, čekaj, morao sam da odradim osnovne stvari, ti meni da govoriš kako treba, vada ja znam, vada sam ja poznati umetnik iz Beograda. Zapravo nemaš loše pokrete rukama. Stvarno? Znači, vink. Ti znaš da ja najviše sarađujem sa muškarcima, manje više u svemu. No, frizer mi je muškarac, imala sam masera koji je bio muškarac. Da. Pa ne, muškarci su vrlo praktični i jednostavni, onda to nekako nameće se, jel? Da. Ali, baš muškarci kad su dobri u nekom poslu, oni su stvarno jako dobri u tom poslu. Ako su kuvari, oni su najbolji kuvari. Tu se slažem. I ne kao da sad zastupam neka prava muškaraca ili žena, ali ako se muškarac nečemu posveti, to stvarno, ima smisla. Ovo je sada sjajno razmazano. Ja ću ovako da pogledam u kameru, ne gledam se uopšte u ogledalo. Dobro, idemo dalje. Da ti u kameri ne vidiš puno. Nemoj da se gledaš u ogledalo, nemoj te povuče. Ne, gledam u objektiv. Da bih bila, ako gledaš tamo u ono prozorče, onda ćeš imati ukosopod kao što imaš sa istokovim naočarima, verovatno. Hashtag just saying. Da. Dobro, idemo dalje, sad idemo do konturisanja lica. Da, ajde. Da li si spremila meni neke vlažne maramice? Donosim odmah. Samo se opusti, sad ide konturisanje lica. Dakle, sledeći potez koji ću izvesti na Tatjani, samo malo kafe ja da uzem. Ajde, možeš napravi pauzu u svom poslu, tako je, neradniče jedan. Tatjana, ovaj put ću da koristim Shade Fight, sad kažeš. Kate Von D paletu koristimo za konturisanje. Kate Von D, to ćemo da konturišemo i da, znači, sad izvučemo njoj crte lica, da to sve ima smisla. Ne treba da pravite, gospođice, fazu, jer će to sve biti kako treba. Tako, molim vas, napravite tako ko mumija.
malo samo da mi tu izvučemo bronzice. Kontam da je sve vreme čekao ovaj moment. Jesam. Viš ako mi druga rukica prati. Fantastično, Tatjana, kako vi to napravite facu. Bože, Tatjana... Reci mi jednu stvar. Slušam. Kako muškarci vide moj kanal i Instagram profil? S obzirom da ja imam jako malu mušku... Ako hoćeš iskreno... Da, slušam, podneću. Šalim se. Većina muškaraca s kojim se ja razgovarao, dvojica, koji prate tvoj kanal... Stvarno? Ko su oni? I sve si ti... Neću da isečem! Tata Mirov. Da, Tata Mirov te prati. A da, Tata Mirov kapira to tvoje. Ja ga volim. I još jednog ne znaš, ali mi smo nešto komentarisali jednom, Nemanja moje. Aha. Da, jedno smo mi komentarisali to generalno i ja na primjer te influencere i te tako ljude koji to gledaju, te šminkanje, ja to ništa ne razumem. I eto, meni ništa ni normalno, ali Tatjana, ja ovo sad ne hvalim tebe, nego zaista, Tatjana je jedan od retkih likova koji prosto to kad radi, nekako radi što je interesantno. Ja ne znam u čemu je tvoj trik i gde je tvoja harizma, ali to sve što... Ali moja harizma ne dolazi ovdje uopšte do izražaja. Ne, dolazi do izražaja, ali ovo klip ja sam došao u goste i ja preuzimam, tako se to radi. Apsolutno, ali generalno, ja se izvinjavam što vas prekidam, generalno si ti zaista jedna od retkih koja, a ti znaš kako ja njih sve tamo i prozivam i svašta nešto, ti si jedna od retkih koja to radi. Ja jako volim sarkazam, zato te i gotivim. Hvala. Znači imamo ovdje jednu bubuljicu da ne misliš da mi to nešto imala sam bubuljicu pa Aha, dobro, nisam ja to ni video, jer je vaše lice fantastično. Tako da, muškarci s kojima sam komentarisao ovo da se vratimo na temu, su svi u fazonu da te podržavaju obojica. Da podržavaju to i da gotive to što radiš. I ja stvarno mislim da ti to dobro radiš. Ali sada bez nekog sarkazma i laža neke kao sad tebe. Kao ja te sad tebe gotivim, pa sad kao mi, ne, zaista. Način na koji radiš to, jeste to vrlo ženska tema, ali način na koji ti radiš, to je fantastično. Sada dalje prelazimo na oči. Boju koju bih ja na tebe stavio je, da li želiš malo da budeš onako u grand izdanju ili želiš da budeš ko Zarin radnika? Radnik iz Zare. Pa meni su mnogo bolji radnici iz Zare. Može, bit ćeš radnik iz Zare, u redu. Kako si me sreo jednom ispred zgrade. Išla ja da bacim smeće. Nisam znala da imam promenadu ispred zgrade. Kad nailazim ja na dvoje ljudi koje poznajem, Gorana i Bojanu. Bilo si vrlo jednom, da ne kažemo casual izdanju. Kako možete da me sretnete privatno? Pa može da bude vrlo zanimljivo, kao da je pošla da vam očisti kuću, neka Guadalupe, ali u principu... S obzirom da je bilo leto, ja sam bila u pidžami. Da. Ali doslovno u pidžami. Carrie Bradshaw. Da. To je taj fazon, znaš. Plačem za momkom 3 nedelje i tu sam, jedem picu i dobro mi je. I samo mene pusti jer ja sam tu baš teo, ali dobro, samo malo da raščešljamo obrve. Kako ste dlačice male tvoje pomere, to je jako smiješno. Dobro, idemo dalje. Mogu da ja da umiksujem? Ja miksam, na primjer. Privatno ja miksam. I onda bih ja volao malo i ovako. Meni je drago da ti miksaš. I ja miješam boje uvek. Da, to sam baš želeo, ovo sam boje želeo. To je fantastična jedna boja. Max Factor. Samo malo preko kapka, ja se izvinjamo. Ili ima nekih proizvoda koje ti poznaješ? Ili brendova, Max Factor. Ajde recim, ja možda znam. A znaš, pa kako ne znaš? Malo pre si rekao Maybelline, možda je rođena sa tim. Da, to sam ja gledao reklamu. A znaš i za L'Oreal. Kako je, L'Oreal Paris. Tako je. Dobra, i znaš ove Chanel, Dior. To sve znam, pa sve znam u principu. Znam ovo ima, na primjer, znam i ovu Jennifer Lopez. Na usta prelazim. Okej. Na usta prelazim. Ajde. Ovoliko olovaka, drži ovo. Hvala. I si odabrao neke karmine i... Nisam odabrao, ne, ja sam izdvojio sebi ove karmine. A jesi već? Da, ja sam već to rešio, ja se pripremim, znaš šta ti, ja sam ovo 2 dana vežbao kod kuće ispred ogledala sam. Samo da vidim što bih ja, kako bih mogao... Mogu ti reći biraš lepe boje. Da, pa... Da, baš kakve ja volim. Ja sam model, znaš, ne znam da si rekao, i glumac, i dizajner, i stilista, i arhitekta, i bio sam... Šta si poslednje snimao? Jako baš nije zarezana. Da, evo, ovo je fino zarezana, to je manje više ista stvar. Ovo sad koristimo... Essence. Essence. Ti ide tu? Ja sve znam. Ja uopšte ne sumnjam u tebe, ništa nisam rekla. Što bi se rekla, Tatjana svojim ustima je vrlo lako raditi. Kako tako, to prosto, evo, Essence samo klizi po njenim usnama. Kako god to zvučalo, nije ni bitno. Samo i donja malo mora da se sredi.
Ne, to ti možda nikad nisi radila, ali to se radi. Znači, malo se popravi donja i... ovde je gornja. Ja sam malo te da šetam, znaš, malo uši, malo oči, malo ovaj... Mislim, ti si profesionalac. Samo da vidim koji će karmin biti super za tebe. Samo da vidim, ne, ovaj nije. Odvojim tu još jedan. Da, mislim da neće ni ovaj. Ne. Hoću, ajde, možda vidite, čekaj. Ne, nisam ništa rekla. Vidi ovaj, ko sneki. To je Dior. Ko sneki 90 u Pinka. Koristimo Mac, znam za Mac. Jednom sam u životu imao devojku pa ona koristila taj. Važno je da si jednom. Jednom bar, pa nekad ostaje. A dobro, dugo je. Za 30 godina. Za 30 godina. Sada je sasvim u redu. Molim vas samo usta zategnite. Tako. Faca. Evo, nikad nisam radio, pošto mi modeli obično na šminkanje dođu sa već nekim karminima i onda ovo nikad nisam radio, tako da ako ja nešto pogrešim, to je samo zašto nikad nisam radio. Inače, znaš da je jako teško šminkati prirodna usta? Jel? I da je mnogo lakše koji imaju hijaluron ili nešto, zato što su mi jako lijepo zategnute usne i bukvalno ono prelaziš olovkom i simetričnije su i ono neverovatno. Mislim da je vreme da ugradiš neki silikon čudan. Šta bi mislite o tome? Pa ja nemam ništa protiv, sve narod što se veseli, ako ga čini srećnim neka stavlja silikon. Te god želi. Kao vadi neke izvali. Samo malo lovi to ovako, samo kao ono. Da, okej, samo ovde sam malo prešao, dobro, to ću ja da sredim, u principu to je to. Nećemo više stavljati jer ne želimo Zvezdu Granda, nego Tatjanu Bosanac kao radnicu Zare. Sledeća stvar na koju bih prešao... Sve protiv radnice Zare? Ne, to je meni sinonim za okej. Da. Da li si shvatila moju poruku? Da. Okej? Znači, sad sinonim samo za... Simple. Tako je, vrlo jednostavno svedeno, jednostavne boje, nemam ništa protiv. Apsolutno. Ove žene na maskaru. Dobro. Suva maskara. Ne, gde je ono što sam... da, ovu sam baš ja isto želeo. Koristimo ja i Mina Beauty. Dobro. Ovo je mila. Nanošenje maskare, generalno, ovo sad pričam da znate, maskaru kad nanosite morate vrlo biti jednostavni i laki uz globu, jer... Da mi ne obodeš oko. Da ne bi isterali oko Tatjane Bosanac, mislim, ovako lepa devojka i kako će kanal voditi, ono, da budeš one eye Tanja. Bukvalno. Nema smisla. Evo. Ajde. Ja to stavljam tehnikom, malo od gore, malo dole. Sasvim legitimno. Da, mislim, zato što Tatjana sreća ima neke malo veće trepavice, inače bi joj bila borba. Jer kad mi dođu, na primjer, da se šminkaju, a imaju malu trepavicu, ja onda lepim ono... Nema poenta, odmah se nalepio na plastično. Ma da, nema tu priče. Moram da vas pohvalim kao saradnika, fantastičan saradnik Tatjana. Niste se žalili ni za što, obično se žale, kaže vidi kakav si, vrati mi 100 evra, svašta bude, izlaze iz stana. Da, bude svega, ali vi ste fantastični. Samo još ove malo donje dlačice što se kaže da... Bravo Tatjana, samo još druga strana. Ovo sad radim inače drugom rukom, ovo nikad nisam radio. Siguran da ćeš moći. Dobro, ajde, levom ćemo. To je to. Ne, preživeli ste sve u redu, ja sam vrlo iskusan šminker. Da ne kažem šminkač. Ja sad samo imam da popravim neke stvari. Uzet ću puder koji sam koristio na početku, jel? A šta radimo sada? Pa čelo samo malo hoću da zamaskiram jer sam primetio neke stvari koje mi se ne dopadaju i ovde kod ušiju. Zulu i tako to. Da, malo zulu treba. Malo uši, ubaciti pudera. To su osnovne stvari. To mi učimo na akademiji odmah. Odmah ide puder u uši. Ispričaj nam neku zanimljivost sa nekog tvojeg snimanja, slikanja, nešto. Sa snimanja, slikanja? Jel ima nekad nešto zanimljivo? Pa, u principu to su vrlo dosadni setovi. Jer dođe klijent, kaže, na primjer, uradi ovo, dođe, kako se zove, scenarista, uradi drugo. Nema tu dosluha, da. Ali ja napravim da je meni zanimljivo i da je veselje. Tako da, u principu... Nama je uvijek bilo zabavno. Pa nama jeste, da. Kad smo poslednji put radili zajedno? Pa ti si prestala da radiš pred godinu dana, tako da... Ali baš pokušavam da se setim. Svo malo glavu ovamo, molim vas. Samo da ovo popravim, kažete. Ne, radili smo za istoka snimanje reklame poslednji put i ja. Klip klap. Jo, jesmo, da, skoro sam zaboravila. Tako je. Samo da ja sad zato što si tamo bio ceo dan, ja sam došla kasnije. Tako je, i ti sad imala dan posle još snimanje. Da, jesam.
Imala sam ja i to je isti Penjaninu. čovek koji je ove naočare meni... Da, jedan sestran čovek. Da, čovek koji radi više stvari, vrlo će volati da vidi ovaj klip. Sad ovako, samo jednu stvar, ja oko vrata se neću puno truditi, to neću puno davati značaja vratu, zato što smatram da to nije toliko bitno. A i sad sam se razgolitila ovako da možeš lepo da šminkaš, inače se zatvorim. Tako je, sad tu moraš šminkam do i onda bi to u principu bilo okej. Ovamo, ovde smo malo samo... Šteta što je sad ovo vreme da ne smemo nigde da idemo i da se sve zatvore, inače bih ja ovakva prošetala malo gradom. Tako je. Zato što si fantastično našminkana, možda i najbolje ikad. Nije da ne hvalim tvoj rad, ali Tatjana, ovo je poslednja reč tehnike šminkanja. Ja stvarno nemam. Samo sekund da vidim. Ja sam besahvalna. Samo ovo malo da se razmaže, da ne izgledaš kao maturantkinja iz Bugarske. Maturantkinja iz Bugarske. Bugarska matura. Bugarska matura ume biti vrlo, onako... interesantna stvar, da ne upotrebimo drugi izraz što se kaže. Dobro, i sad još želim samo obrve da ti malo za poslednji deo ovog šminkanja i klipa prelazimo na Tatjanine dozvoli obrve. Joj, ovo će biti pobjeda, ajde. Ovo će biti, samo malo, to je samo suptilno, zato što tvoje obrve su već prirodno nekako crne i onda želim sam, iako si ti plavo, kako to? Jel farbiš obrve? Tamnije su mi danas. Tamnije su? Dobro. Ja volim, na primjer, ovako obrve da podignem kao da si onako kao da si baš model, ono kao malo si besna, ali to je sad danas popularno. Onako ostrašene ovo problem. To je popularno kod modela u Parizu, molim samo da se vratim. Izvinjavam se, pa ja bih tamo da me i vide malo. Pa ja sad će narod videti, samo da odradim ovaj vrlo bitan deo. Zato žene dolaze kod mene, kažu imam dobar osjećaj. Ali da, imaš to u ruci. Hvala. I vi ste super sa tim šta god da radite. Samo želim da neke isto konturice tu izvučem sa onim što sam već... Rumenilo možeš sa ovo, mislim. Rumenilo. Ovo, samo da sklonim. Da, sklonim je ovo za to što mi smeta. Senke za oči. Ovo su ti sve rumenila. Tako je, to mi treba. Koja boja ti se dopada? Ti mlada devojka. Što kažu. Nisi baš toliko mlada, ali... I to kažem. Pa da, što fale te malo uvredim u tvojoj emisiji, namesti se da dođe i još me vređa. To su današnji mladi. Jesu. Vi mladi. Fantastično, Tatjana. Dobro. Dragi gledaoci, to bi bilo sve od mene za... Pa gotov sam? Ne, nisi stavio moj omiljeni proizvod, ja ću ti pokazati koji je, a ti ga stavi. Ajde. Ovaj highlighter nisi stavio. Ovo je po Tatjaninom izboru, da bude nešto da je kao, ajde i ona malo nešto... Evo, možeš recimo učiti. Koristi. Highlighter, koji ja baš često koristim i u svojim šminkanjima. Želim da istaknem, samo sekundim što želim da istaknem. Tebi je u principu sve lepo već istaknuto, evo malo ovdje, pa da. Bravo. Kako to fantastično izgleda. Možda počnem da radim ovo s Tatjanom, preuzmem ti sve pratioce i pratite onda da bude... Nije moje pratioce, ne dam ih životom ih čuvam. Da bude veče sa Goranom. Šminkanje. Veče sa Goranom. Highlighter mi se jako sviđa. Jel da? Da, zaista mi se sviđa. To je moj omiljeni proizvod. Ne, stvarno, znaš kako je to lepo tvoje obraze. Sijaja. Bugarske, sijaja. Bukvalno. Jesi zadovoljan? Jesam, vrlo. To je to. Dobro, jel mogu da se pogledam? Možeš, ja samo da odjavim sebe. Da ja kažem samo... Čekaj, nije još kraj, želim da se pogledam, čekaj da vidim da li imam neku zamerku. Ajde, čekaj. Ja sam samo kažem, to je to. Wow! Samo da vidim. Uopšte nije loše da ti pravo kažem, čekaj da se vidim bliže, malo ono mi daleko. Pa ovo uopšte kao sam Picasso da je radio. Pa da, pa ja kažem. Jeste da imam u... Okej, malo izgledam okočio starije, moram da priznam. Ja sam to želeo da bude malo drugačije. Fino, da, boje si iskoristio super, nijanse su uklopljene, mislim sve je to tako super strava. Konture nisu prejake, stvarno nije uopšte loše. Šta vi kažete? Pišite u komentarima kako vam se dopada. Ukoliko želite da angažujete Gorana, ja ću vam ostati link njegovog Instagram profila i YouTube kanala i broj telefona naravno za sve dame kojima se dopada.
I Ovo nije samo, ako očekivao. vam se jako dopada, ja bi samo da se ubacim ako može. Tatjana i ja ću vam pokloniti jedan giveaway. To sam uvijek žela da kažem. Besplatno šminkanje sa Goranom i Tatjanom. To pišite u komentaru ako želite, želim giveaway Ako i vi Gorane i želite ovako Tatjana. brutalnu šminku, da sijate ovako lepo, evo vidite, ja sam stvarno zadovoljna, nemam nikakve primjedbe, ovo je, kažem da mogu negde sad da idem, ja bih išla. Što volim kad mi mušterija zadovoljna. To je zapravo scena iz jednog filma. Da. Ja sam Stiže Dunja moja. Hvala puno što ste nas gledali, hvala ti Gorane što si došao. Hvala, zadovoljstvo je moje doći. Pa ja kako želiš, sad ja ću doći ti na šminku, pa šta je meni to? To meni Pa desno možeš ovako kad imam neka snimanja, to bi mi značilo. I kad želiš da izađeš, na primjer, napolje na kolač, na Princes Krofnu, negdje da izađeš malo među svet. Još ne nokle. Ne nokle, ja te našminkam i to je to. Može, dogovoreno. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro sa nekim novim videom. A do tada... Ćao! Ćao!